profesor Nikolić, mi smo baš iznad Nišave. Danas je 3. jun, negde oko 11 časova. Radovi napreduju, a vi ćete nam kazati šta se upravo sada radi. Pa evo, trenutno se završava postavljanje armature na prvom i na trećem rasponu mosta i to očekujemo u narednih dan, dva, da to bude završeno. Faktički, ta dva polja će biti spremna za betoniranje. Paralelno sa tim, baš na ovom rasponu srednjem iznad Nišave na kome se sad nalazimo, kreće i montiranje prvo viseće skele, koju možete i da snimite trenutno da. Tamo kako je postavljena, koja je u stvari pomoćna skela za montiranje ovešane skele za ovaj srednji raspon. Očekujemo u narednih par dana da nam stigne dodatna oprema i materijal, tako da računamo da ćemo u narednih nekih 7 dana do kraja sledeće nedelje da i ovaj ovde srednji raspon da završimo što se tiče patosa i da se krene i na tom delu montiranje armature i da polako to betoniranje privodimo kraju. Laičko pitanje, pretpostavljam da je ovde iznad Nišave teže nego tamo iznad kopna. Jeste, pa malo pre sam i pomenuo, znači s obzirom da smo iznad vode, ne možemo odozdo da podupiremo, onda će u stvari ta skela da bude ovešana, drugim rečima, znači bit će ovešana, naslonjena na ove glavne nosače, ali to, kada se to bude desilo u narednih nekih 7 dana, vidjet ćete, snimit ćete kako to izgleda, nije to ništa komplikovano, ali ovako interesantno. Za sve ima rešenje. Pa tako je. Kada se završi ova armatura i taj deo? Pa kada se završi armatura i kada završimo betoniranje, što bi trebalo kompletno most da bude izbetoniran tamo negde u drugoj polovini, mislim, most će biti betoniran sukcesivno iz 3 faze, zato što je jednostavno... Na isti način kako se ovo radi? Da, znači prvo će se betoniraju krajnja polja, bez oslonaca, onda se betonira srednje polje i na kraju završno betoniranje su ležišne grede i oporci. Kada se završi betoniranje, onda u zavisnosti od vremena, to je dosta bitno, znači moramo da sačekamo jedan određeni vremenski period da se ploča osuši, da vlažnost ploče padne ispod nekih... Kada bi trebalo to betoniranje otprilike da bude dinamički? Što se tiče betoniranja, najverovatnije, znači tamo negde krajem sledeće nedelje bi trebalo da prva faza betoniranja krene. Da. Zato što tehnološki moramo da odradimo i deo oplate na ovom delu. Generalno, mi smo na prvo i srednje polje smo faktički sutra, prek sutra spremni za betoniranje, ali tehnološki zbog neke armature koja prelazi u ovo srednje polje moramo da odradimo oplatu i ovde. Tako da ja očekujem krajem sledeće nedelje da ćemo mi da krenemo sa betoniranjem, paralelno sa tim će ovde da se radi armatura i kažemo u drugoj polovini juna bi trebalo da ploča bude izbetonirana, nakon toga imamo jedan period sušenja, mora vlažnost ploče da padne ispod nekih 4 do 5%, nakon toga ide izrada hidroizolacije, postavljanje ivičnjaka, a paralelno, znači onda nakon betoniranja ploče, mi krećemo sa izradom ovih ivičnih venaca. I to je otprilike neki, da kažemo, to su već neki završni radovi. Juli bi bio u znaku finišerskih radova. Apsolutno. Jedino ovo vreme, kako izdržavaju vaši radnici, 30 stepeni je... Pa dobro, ovo još uvijek, mislim, sad ja da kažem... Može da bude i gore. Ne, ja kažem, nije strašno nama, što da kažemo, malo u kancelari, malo ovde, ljudi koji su na terenu, oni znaju, ali sa šta da radimo? Takav je posao, jel da, što kažu, ove temperature negde do 30 stepeni nije toliko strašno, da ne bude gore. Da ne bude ono kao što zna nekih 40. E sad dajmo ovu pazarsku i tijabarsku stranu, vidim tamo neke betonske, kako se zovu, kao burad, šta je to što se postavlja, to je za kanalizaciju. A da, ovo su slivnice, da. Slivnice, da. Da, i šahte, ne slivnice nego šahte. To je za ovu fazu koja se radi u okviru pristupnih puteva. Ta faza normalno prati ove naše radove. Dinamički to ide dobro? To ide sve. A ovde sa tijabarske strane? Sa tijabarske strane, evo tamo se zatrpava jedna šahta za vodovod. Nasip je tu negde urađen. Što se tiče
toplovoda, to ste već i snimili, znači ono što je bilo neophodno da se postavi pre izrade oplate, to je urađeno, tako da tu imamo dobru koordinaciju, da kažemo i sa ljudima koji rade toplovod, to je isto izvođač Štrabak, ali moram da napomenem i sa kolegama iz Toplane, znači imamo dobru saradnju i razumevanje. I Toplana i Magmont, svi su tu u ekipi. Tako, naravno. Dobro, hvala lepo. Hvala i vama.